Dobar dan ljudi, dobrodošli u još jednom video i danas ću da vam pokažem kako da napravite koplje. U prošloj epizodi sam pokazivao ovdje bazu moju, a danas ću vam pokazati kako da napravite koplje. Inače, ja sam ovdje kod kuće svoje i što ovo kuće hrče? Kuće spava pa hrče i mnogo me nervira. Možete da čujete. Mnogo me nervira. I danas ću vam pokazati kako da napravite kameni vrh za strelu i za koplje. Prošli put sam rekao da ću vam pokazati, ali ugasilo mi se snimanje. Tako da ću da snimam kako se pravi. E, pa pokazat ću vam. Prvo što vam treba jeste ovakav kao kamen. On je bio skroz nikakav, ali ja sam ga ovdje, čekajte samo da uzmem u drugoj ruci, ovako sam tako, i onda sam napravio šiljak. Sljedeće što je na potezu jeste sljedeće, nam je potrebno drvo. Ovo će biti manje koplje. Onda izbušite jednu rupu ovako ovdje sada vam treba jedan deo sa kim ćete da isječete. Ću da padem, stavite ovako tu i tučete. Izvinite, morat ću čas nešto dugo. Inače je mnogo hladno danas. Ima oko 1 stepen. Možda će izaći će danas 2 epizode. E, ovako. Kada smo to uradili, uzimamo ovaj kamen što smo već... pravili da je tako. I stavljamo ga ovako. Tako. E, sada trebamo vezati to.
sada da isečem. Sada sam odsekao. Konopac, sad uzimate ovo, vezujete jedan put i idete ovako u krug.